I veliki pozdrav svima ljudi. Danas na kanalu Bosjanu danas ćemo naravno igrati opet Pixel Gun. Sigurno vam je svima dosadio Pixel Gun, ali u sljedećem videu sam isplanirao nešto jako dobro. Ali nikom nemojte reći. Znači, sljedeći klip će biti sutra ili možda danas uveče. Ne znam, vidjet ćete. A ja sam danas pripremio da otvaramo ovdje ćemo otvoriti, ali prije toga idemo da hečamo jedno jaje. Idemo ovdje i evo ga, 3, 4, sad, šta će biti? Sova! Ovo je dobro, odmah ćemo je staviti, jer sam, skoro sam dobio ovo troje, ali ja ću sada koristiti sovu, samo da je nije ona da je gore. Ok, evo je sova. I uredio sam malo lika, a sada idemo na otvaranje. 3, 4, sada. I šta će biti? Koliko? 1. Džabe skuham za ovo jer je ovo glupost. I naravno odigrat ćemo jednu. Baš sam uredio, dodao sam ove, kako se to već zove, ogradu i ovo za ulaz. Pa tako vidjet ćemo šta, a mi idemo u... Također dobio sam i ovu mašinu, ne znam, sam li pokazivao vam u prošlom videu, ja mislim da nisam. I ova mašina je stvarno dobra, tako da, eto. A ovo, idemo na tu mapu gdje ćemo moći koristiti tu mašinu. Let's go! Evo nas. Ovo je kao neki dvor gdje ćemo se boriti naći. Evo ga odmah jedan, a ti biti prva žrtva ili ću ja, bukvalno. Ne, bjež, drugi sam trenutno, asistent kill. Ne, ljudi ne dam se ja. Ne dam se. Vidi ga. Ono meni se došlo. Ne. Sad se gotovo. Nema više se desi. Ova ima onu veliku mašinu što ubija. Ne. I s ova mi je crkva. Yeah. Ne. Treći sam. No. Nemoguće ga je ubiti. Fuck! Dođu vam. Ne. Onaj mi zapalio. Da, snake killer. Ne. Du. Ne. Umrijet ću. Ne. Treba mi heal. Mašinu. Ona ima onu jako ljudi mašinu. Ubit će me. Očaj. Ja me sova pripadi. Neću psovat. Ne. Njops. Sad si god. Dođi jedna. Zapali mi sovu. Još ti tam pokazati. Šta to? Poruke. Ne, ganjaju me ovi. Ubit će me. Tu. Jesam ga ubio? Jesam. Ubio sam konačno ljudi jednog. 4. sam. Ovdje je prava kušta. Bježi od djeda. Bjež. Ne. Ona je mi zapalila. Nein.
Kill asistent. Ovaj ovdje je najgori. Tam. Ubiše me ljudi. Ubiše me. Koliko snijam već? Ja. I džezba. Izgubio sam. Ne. Tom. Kill. Nine. Tom. Ne, ostavio mi je T-Rexa. Ubijam, ne znam koga ubijam, ali ja ubijam. Tup. Ništa. Ja sam jednog. To je pomogao sam neko. Bjež. Ja sam ga čapio. Nisam. Sad ko tuđu. To. Ovo se traži. Top. Ti si moj. Ovo isti ja. Ljudi, ovo isti ja. Ona je isti. Ja. Nemoj. Jedan ključ. 4 kojena. XP 20 i ništa. Al da li je moguće? Idemo još jednu ljudi. Ne vidim koliko snimam. Sad ću još malo završiti video i kupit ću jedan pištolj za kraj. Znači ljudi, tu ćemo završiti video, ali sam dodigram ovu. Nikoga nema. Top. Ne, ko me ubiju? Ova dvojica ima, asistentki. Ko je koga koknuo? Šta si stao tu? Muš. Fataj. Jesam ga ubio, revenge. Jedan drugog smo ubio, nasumično. Neš, ostad živ. Ubi ga. Prvi sam. Napokon. Bam. Koliko je falo da pane, a opet sam zapaljen. Nine. Da li je moguće? Drugi sam. Ne. Eno ih tam ljudi. Eno ih, ubi govno. Ubi govno. Ništa. Da li je moguće? Nešto ljudi ovdje izaći sam. Nema šanse da ovdje ništa dobijem. Out. Yes. Nema šanse, ono me ubiše. Ljudi, znači. Hajdi. Neću reklamu. Ljudi, pošto ja već 9 minuta snimam, ovdje završiti video. A mi se vidimo u narednom videu. Ali sam čekajte, sad ne vidim. Ja da nisam dobio novac. Ne. Pa hajde da završim video i vidimo se.